Dobro veče. Vi gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Ja sam Milan Kođo. Vanredna situacija proglašena je u Srbiji. Prema poslednjim informacijama, četvoro ljudi utopilo se u poplavama, a u toku su evakuacije širom Srbije. U akcijama zaštite i spašavanja ljudi i njihove imovine angažovani su vatrogasci, pripadnici žandarmerije i drugih specijalnih jedinica. Kiša koja ne prestaje da pada otežava akcije, ali radi se punom snagom. U Novom Sadu proglašena je vanredna odbrana od poplava, na pojedinim saobraćajnicama usporeno je kretanje vozila. Na sremskoj strani je nešto komplikovanija situacija. Večeras u Otvorenom ekranu bavimo se trenutno najvećim problemom u zemlji, poplavama, a moj gost je načelnik uprave za vanredne situacije u Novom Sadu i načelnik okružnog štaba za vanredne situacije, Boško Pilipović. Dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran. Dobroveče, hvala na poziv. Evo, gospodine Pilipoviću, kakve su poslednje informacije koje imate, kakva je trenutno situacija? Pa što se tiče situacije na području okruga Južna Bačka, gde dajemo poseban akcenat za teritoriju grada Novog Sada. Bez obzira koliko je bilo složena situacija, neprijatna za ovu priliku, situacija je povoljna, pod kontrolom, sve su snage aktivne, mobilne, štabovi su mobilisani u punoj pripravnosti, uveli su dežurstva, održavaju redovne sednice, praktično u stalnom su zasedanju, gradski štab je održao sinoć vanrednu sednicu, danas još jednu, danas je održana sednica i okružnog štaba za vanredne situacije, u svim opštinama takođe održane sve sednice štabova, aktivirani timovi, stručno upratni timovi za spasavanje od poplava i na vodi, i sva druga javna i javna komunalna preduzeća koji su kao subjekti sistema zaštite i spasavanja posebnog značaja za jedinice lokalne samouprave, znači za grad i opštine. Dakle, u Novom Sadu je situacija nešto povoljnija u odnosu na ostatak zemlje. Evo da objasnimo našim gledaocima šta je to tačno vanredna situacija, po čemu se razlikuje od vanrednog stanja, dakle da definišemo trenutno ono što je ponašao. Ja moram da kažem da je ovo pravo pitanje. Naime, dosta se greši u poimanju vanredne situacije, pa se čuje izraz krizna situacija, kriznih štabova. Nema ni kriznih štabova, nema ni krizne situacije. U našem pozitivnom zakonodavstvu postoje tri kategorije. Jedno je vanredno stanje, jedno je neposredna ratna opasnost, to je čak i ustavno pitanje, i ratna situacija, i ovo o čemu mi govorimo je vanredna situacija. Vanredno stanje se uvodi, to je ustavni pojam, kada je ugrožen teritorijalni integritet i ustavom utvrđeni poredak zemlje. Kao što znate, toga nema. To bi znači trebalo da budu neki široki teroristički akti, ugrožena zemlja i tako dalje. O neposredno ratnoj opasnosti ratu ne bi ni da govorim, predaleko bilo, ali je vanredna situacija prvi put definisana u Srbiji 2009. godine kad je izašao zakon o vanrednim situacijama, znate da on je izašao 29. decembra 2009. godine i stupio na snagu 1. jula 2010. godine. Vanredna situacija ima definiciju u tom zakonu koja kaže da je to stanje kada elementarne nepogode i druge nesreće većih razmera proizvedu takve posledice i štete po jedan deo zemlje ili veći ili manje područje se bude obuhvatilo, da redovne službe i organizovane snage lokalnih uprava i drugo ne mogu da otklone posledice, pa se proglašava vanredna situacija i uvode pojačane mere aktivnosti. E sad, šta to zapravo znači u današnjem slučaju? Na bazi ove situacije koja je zaista znalo se da će do nje doći, Republički hidrometeorološki zavod je dao blagovremeno upozorenje pre tri dana da će doći do velikih padavina, da će se kiša, odnosno atmosferske padavine po kvadratnom metru izliti u određenim delovima zemlje, čak je i skoro precizirao područje koje je zahvaćeno sa ovim padavinama i koje količine. Tako da je u toj ranoj najavi saznalo se, mi smo odmah počeli pripreme u okviru naše nadležnosti, animirali smo nadležne gradske službe, gradonačelnika, da kažem, gradski štab, opštinske štabove i tako dalje, a onda usledio još jedan akt sektora za vanredne situacije koji je pobliže regulisao da mi sprovedemo preventivne i operativne mere zaštite sa svojim raspoloživim snagama i animiramo dodatne snage.
I još je to usložilo situaciju, jer je, kao što vidite, danas je to saopšteno na sednici Republičkog štaba i posebno Vlade Republike Srbije, koja je na predlog štaba proglasila vanrednu situaciju, definisano da je potrebno, kad se uvede vanredna situacija, uvesti maksimalne mere operativne i preventivne, a naročito operativne, da se angažuju sve raspoložive snage, da se pomogne onim područjima koja su više ugrožena nego što je područje, recimo, autonomne pokrajine Vojvodine. U odnosu, kad uporedimo stanje, pošto mi imamo ogromna iskustva, moja iskustva tu 4 decenije, zaista ovde u odnosu ono što je zakačilo Valjevo, Kolubarski okrug, dole ceo onaj deo Šumadijski, sve drugo, počev od Užica ovamo, to je neuporedivo teža situacija nego kod nas. Tako da i ovo što je neprijatna situacija kod nas, ona zaista je mnogo, mnogo lakša u odnosu na onu tamo situaciju. Poslali smo pomoć u najugroženija područja, ako se ne varam, vatrogasce, spasioce, koliko ljudi iz naše jedinice je angažovano tamo sada? Da, to je pravo pitanje. Znate, postoje organizovane snage koje po sistemu komandovanja i subordinacije, kao što to u našoj službi, nadati signal, naredbu za pripravnost, mobilizaciju i upotrebu i slanje tih snaga mora da se odvija za nekoliko sata. Znači, mi smo imali preksinoć najavu da će biti mobilisane snage. Mi smo poslali juče ujutru jednu grupu vatrogasaca spasilaca sa 3 vozila sa kompletnom spasilačkom opremom. To je spasilački tim za spasavanje na vodi koji je specijalno opremljen i obučen u okviru vatrogasno-spasilačke brigade ovde u Novom Sadu. I oni poslat u pomoć u Lučane i Užice. Oni su obavili posao juče i noćas, a danas su se prebacili u područje Čačka i tamo su aktivni noćas i ovoga trenutka spremljena je zamena za te ljude i ide nova ekipa od 11 ljudi koja će zameniti ove koji su bili još tamo ovih nekoliko, ajde kažem da ne brojimo koliko sati. I oni ostaju bar naredna 24 sata. I oni će najmanje ostati još naredna 2 dana dok se ne steknu uslovi da se vrate. Evo da vidimo, premijer Srbije danas je izjavio da ovakve nepogode nisu zadesile našu zemlju u poslednjih 100 godina, ako vi to uporedite sa poplavama iz nekih ranijih godina i s obzirom i na vaše iskustvo, koliko je situacija sada ozbiljna? Pa situacija je zaista veoma ozbiljna u ovom zahvaćenom području. Ona će čak još biti složenija u nekim delovima, jer ovaj crnomorski sliv, ovi vodotoci, tokovi koji idu počeo od Save, pa preko One Vrbasa, Bosne, Drine, pa sad Kolubara, pa plus Morava, sve se to, ovaj deo sliva u Savu i dole Morava će pojačati. Imamo sretnu okolnost da nam je Dunav za ove prilike, odnosno ranije godine, mnogo niži nivo vode, tako da je jutro su bezdanu niži nivo vode talasa u odnosu na ovaj koji je sada u Novom Sadu za čitav metar. A i stara dugogodišnja iskustva govore kada se iz bezdana talas uđe u Srbiju, dok on dođe do Novog Sada, on se stanje skoro do između 80 i 100 cm. Tako da postoji tendencija sa, kako kažemo mi, stagnacije i smanjivanja, opadanja vodostaja. To je slično i u Tisi. U Tisi je u Novom Kneževcu ušao niži talas nego što je sad kod Titela za više od 1,5 m, tako da je tamo povoljna situacija. To je što se tiče, kad geografski posmatramo, zaista velika razlika između ovih bujičnih poplava koje su zadesile ovaj deo Srbije, za razliku od Vojvodine, gde se recimo konkretno kod nas u Novom Sadu, opet tu pokazuju 2 karakteristike. Jedna je sremska strana, a jedna je bačka strana. Na sremskoj strani imamo kritične situacije tamo gde je Čerevički potok od Beočina, ovaj potok ovde u Sremskoj Kamenci, da je ponajviše problema bilo. Kad već govorite o situaciji na Sremskoj strani, ja bih zamolio kolege iz režije da nam puste snimke. Naše ekipe zabeležili su kako je to izgledalo juče i danas. Tamo vidimo jer su angažovani na odbrani od poplava na Sremskoj strani. Izlili su se potoci. Kako se reagovalo tokom jučerašnjeg i današnjeg dana? Pa nama je zanimljivo baš ovo što gledamo. To je bio najkritičniji deo
tokom jučerašnjeg dana i tokom noći. To je prouzrokovalo da smo mi angažovali deo našeg vatrogasno spasilačkog tima. Mora se priznati da je aktivirano i deo dobrovoljnog vatrogasnog društva Srećni kamen, što na kraju i jedan deo zadataka koji oni imaju, ali je bilo potrebno angažovati mehanizaciju da se ti propusti, ajde kažem, proušavaju, da ta voda može da prođe. A razlog je, i vidjeli ste kako su građani veoma korektno priznali da su svašta bacali u te kanale i te propuste, i onda tu ima i veš mašina i električne peći i razne plastične stvari, i to se jako zaguši, i možda nam je najbolji dokaz šta se dole po Srbiji dešavalo, bez obzira kakav je ovo veliki ekstrem. I pošto ste me pitali kakve su relacije, ja imam tu validne podatke, to vrlo revnosno pratimo. Na našem području najviši zabeleženi vodostaj je bio 26. juna 1965. godine, kada je izmereno 778 cm. Drugi najveći nivo Dunava je bio u aprilu mesecu 2006. godine, kada je izmereno 745, a čak i jedan bio 1940. godine 740. Tu je zaista velika pouka bila da je grad Novi Sad uradio jedno grandiozno delo kad je izgradio u odbranbenu liniju kroz rekonstrukciju Beogradskog Ekeja, da je podigao nivo u proseku 1 metar i obezbedio zaštitu od poplava za 100-godišnje vode. Mi kako to stručnjaci kažu, 1% vode. Što se tiče Bačke strane, ona je zaista uz ovo što mi imamo prepoznatljivo, bilo tu događaje raznih u Togu na Telekskoj strani, pa u gradu raznih čepova vezano za podvožnjake, Kornelija Stanković, ovdje Kisačka ulica, ali sve je to premošteno jer grad je moćan. Gradski štab je sinoć naredio svim službama da se potpuno mobilišu sa tehnikom, sa ljudskom pomoću pružila javno preduzeće Južna Bačka, tako da i na više strane. Imali smo veliki problem na ovoj deonici puta od Paragova pa gore do Lenca, gde je zaista došlo do obaranja 9 stabala. Probrojali smo i mi smo uputili jednu vatrogasnu spasilačku ekipu sa testerama i oni su uklanjali ta drveća, tu su asistirali komunalna preduzeća, međutim gde su 71 vatrogasac povredio. Na svu sreću nije strašno, mi smo bili ulični u klinici sa njim, su izvršili snimanje i u odnosu na ovu tragediju gde se dole desilo u Srbiji. Jedan je, jednu možda bi mogao reći da su dve žrtve u našem okrugu. Jedna je, nije rezultat bujica, niti je rezultat poplava, nego rezultat nesreće u Kovilju kod Šlajza. I druga za koju se utvrđuje, to je u Dumbovu kod Beočina u jednom kanalu pronađeno također jedno zasadene lice, ali vrlo će se brzo javnost obavesti kad određene ekipe službe urade kroz određene procedure svoj deo zadatka. Dakle, ovaj slučaj u Kovilju nije vezan za poplave? Ima čak, već je javnost počela da se obaveštava preko medija, da se radilo ribarenje, da bi je tu njegov drug i da je došlo do nekih grešaka kod veslanja, prevrtanja čamca i tako dalje, ali o tome će od sutra pa nadalje biti detaljno više informacija. Evo, vi ste pomenuli i štabove za vanredne situacije, posebno pretpostavljam da naše gledaoce zanimaju ti opštinski štabovi, kakva su iskustva, kako to sve funkcioniše, videli smo i pomenuli ste da je gradski štab u Novom Sadu zasedao i sinoć i danas, pristižu informacije svaki čas, je li tako? Tako je, ja sam u početku rekao i kod samih termina da isključimo termin krizni štabovi, znači to ne postoji, nego je zakon o vanrednim situacijama definisao da se obrazuju štabovi za vanredne situacije svih nivoa, znači imamo republički štab, pokrajinski štab, u svaki okrug ima okružni štab, gradovi imaju gradske štabove, a opštine imaju opštinske štabove za vanredne situacije. To je već uspostavljen i uigran sistem, dosta je to nov sistem, mogu vam reći, sa ogromnim zadacima koje je propisao zakon o vanrednim situacijama. Taj zakon je obavezao gradove i opštine da donesu jedan normativni akt u vidu odluke o organizaciji funkcionisanja civilne zaštite na svojim teritorijama, gde je definisao ili sankcionisao mesto i ulogu tih štabova. Tako da kažem, to je započeo sistem, dobro je,
ne greše više terminski, imaju ogromne poslove, evo sada se pokazala prilika da imaju u punom dejstvu. Ti štabovi imaju pravo, i to se čini, da formiraju organe koji se zovu stručno-operativni timovi. I najmanje u svakoj opštini može da se formira od 5, pa može i veći broj stručno-operativnih timova, od grupe eksperata, stručnjaka, koji se bliže bave problematikom poplava, požara, tehničko-tehnoloških nesreća, opasnih materija, zemljišta, zemljotresima i tako dalje, klizišta. I kad se ukaže potreba, oni se formiraju, ali njih treba već sad imati, to je učinjeno. Tako da u tim timovima je obuhvaćeno, po našom ovakvom predlogu, između 35 do 50 eksperata, ima tu puno doktora nauka, magistara, ljudi koji se neposredno bave poslovima, da mogu štabu pomoći ovakvim situacijama, da se pozabave određenom problematikom, daju konkretan predlog, da štab može validnu doneti odluku, naredbu, odnosno štab ne donosi odluku, nego donosi zaključak, naredbu i preporuku. To je definisano određenim propisom koji se zove Uredba o organizaciji funkcionisanju štabova, koju je donela Vlada Republike Srbije. Evo, mi smo na ovim snimcima koji su malo preišli mogli da vidimo da su se u akciji odbrane od poplova uključili i građani. Koliko je važno to dobrovoljno angažovanje? To jest, ima ljudi koji imaju dobru volju da pomognu, ali uglavnom nisu obučeni s kim treba da koordiniraju, koga treba da pitaju? To je pravo pitanje. Ja ću reći, tu postoje dve mogućnosti. Prva je što jedinice lokalne samouprave u skladu sa zakonom imaju obavezu da obrazuju jedinice opšte namene, nekada su one bile masovno organizovane, sad je to u smanjenoj formi, i to svaka opština i gradovi, i da tu obuhvate građane koji mogu biti i dobrovoljci, između ostaloga, i taj je proces u toku, to je veliki poduhvat, tako da na području okruga Južna Bačka za grad i opštine će tu biti obuhvaćeno jedno 7-8 hiljada ljudi, što je vrlo dodatna snaga kroz, kao ispomoć ovima. To su jednostavni, lakši poslovi. Evo sad u vreme poplava, to su lakši poslovi, jednostavni zadaci. Treba tom pripadniku obezbediti čizme, kabanicu, nešto za alata, obezbediti 1-2 obroka hrane i nekoliko dana koliko bude angažovan, određeno nadoknadu, sve je to propisano i oni su jako dobra dodatna snaga kada treba masovna upotreba i pomoć naroda. Ovdje smo imali konkretan slučaj, jako dobri primjera građana koji se dobrovoljno odazivaju i to je preporučljivo i to treba pozdraviti. Tako da i u gradu i u opštinama gdje se god grupa građana javi, evo ja sam imao primjer u Bačkoj Topoli kada smo proveli 60 sati probijajući koridor 10, tu su također moji spasioci bili, jedan jak spasilački tim zajedno sa žandarmerijom i vojskom i tako dalje, i tamo sam gledao kako se dobrovoljci javljaju da pomognu, jer je Bačka Topola preko noći morala da zbrine više 2000 ljudi, a to nimalo nije lako, gde će da spavaju, kakav će imati obrok hrane, higijen, ima tu i stranih državljana, znači složena operacija, ali veoma uspjela bez jednog incidenta. Tako i ovo, evo na svu sreću, ovo će proći, ali mi nemamo incidentnih situacija, iako imamo kod pojedinačnih slučajeva da najgore onome koga je zakačila poplavu u kući i tako dalje. Mi nemamo incidentnih situacija, što je dokaz da štabovi drže situaciju pod kontrolom, da svakako raduje aktiviranje gradskog štaba koji je u punom dejstvu. Na svu sreću, tako je kod nas. Međutim, angažovala su se i javna preduzeća, druge javne institucije. Možemo li da pomenemo da zbog loših vremenskih uslova javno-komunalno preduzeće Put je odložilo sve planirane građevinske radove i radove na održavanju gradskih saobraćajnica. Radi se na uklanjanju havarija nastalih usled obilnih padavina, kao i na zameni osigurača i otklanjanju kratkih spojeva, saopštavaju iz tog preduzeća. Ono što hoću da vas pitam jeste kakva je to uloga javnih preduzeća i drugih javnih institucija koja imaju obaveza kada odluče da se uključe ovakve akcije? To je mnogo dobro pitanje. Vrlo sam zadovoljan što ste to postavili, zato što je zakon predvideo da preduzeća i druga pravna lica koja su osposobljena i opremljena da mogu u okviru svoje redovne delatnosti da imaju značajnu ulogu u sistemu zaštite i spasavanja. Sistem zaštite i spasavanja je veoma širok pojam, veoma razuđen pojam, tako da sva preduzeća imaju svoje mesto i ulogu tu. Tako da je zakon predvidio i naložio da
izvršni organi lokalnih samouprava donesu odgovarajući akt u vidu odluke ili rešenja i da odrede grupu preduzeća koja su od značaja za ovakve poslove. Tako recimo konkretno grad odredio 24, mogao više, a opštine u okrugu i svud je to rezultat po Srbiji, od 10 pa do 25, 30 neke su i veći broj preduzeća. Ko se tu obuhvata? Ima u zakonu definicija. To su javna komunalna preduzeća, građevinska, vodoprivredna, poljoprivredna, društvene organizacije, Crveni krst, vatrogasni savezi i tako dalje. U Novom Sadu to je skoro sve jedno javno preduzeće. I sad nije samo put u pitanju. U pitanju je i zelenilo koje uklanja veoma revnosno i drveće koje je palo. U pitanju je i vodovod, kanalizacija koji također ima veliko mesto i ulogu. U pitanju su sva druga preduzeća. Doći će na red i ciklonizacija kad prođe ovo sve da vrši dezinfekciju, dezinsekciju, deratizaciju. I ono ima značajno mesto i ulogu u svemu tome. Uključujući, to se najbolje vidi kad se sastane, odnosno na sednici Gradskog štaba za vanredne situacije, da je, tako je i zakon predvidio, skoro 2/3 članova Gradskog veća su članovi štaba i plus direktor javnih preduzeća i odgovarajuće načelnici uprava, i kad se to sve na jedno mesto skupi, to je organizovana snaga, rukovodjenje, komandovanje u ovim teškim situacijama, kad uvedu dežurstva, formiraju ekipe, angažuju tehniku i daj Bože, da ne treba puno pomoć, ali koliko treba, mi ćemo po nalogu vlade zamoliti grad i još neke, da kažem, uslovno jače opštine u okrugu, da pomognu bilo gde se da naredba. Kao što su naši vatrogasci spasioci otišli, tako će i oni pomoći. Ta pomoć je već izražena i već sam čuo što ohrabruje, da ukoliko se ukaže potreba, iskaže zahtev da bude angažovan i tako dalje. Moram da kažem da ne zaboravimo, to se u februaru, odnosno kraju marta, početku februara desilo, vlada je, odnosno u okviru ove proglašene vanredne situacije za celu teritoriju Republike Srbije dala nalog o angažovanju vojske, žandarmerije, specijalnih snaga. To su udarne igle. Rekao bih o vojsci. Vojska ima tri poznate misije, to su strategijske i zakonodavne i ustavne, da kažem. Jedno je odbrana zemlje, drugo je učešće u međunarodnim multinacionalnim operacijama, imamo i tu masovno učešće, i treće, veoma važno, pomoć civilnim organima vlasti kada dođe do ovakvih elementarnih nepogoda. Baš je ovo tipičan primjer, ili kada su bilo ovi sneg i snežni nanos. I kao što vidite, vojska se aktivirala sa svim raspoloženim snagama i sredstvima, ima je dovoljno, imaju dobru tehniku, veoma su obučeni i oni u svako doba mogu da pomognu, i oni su noćas i sutra će biti u akciji dokle god se ukaže potreba u bilo kojem ugroženom delu teritorije Republike Srbije. Žandarmerija isto, izuzetno visok stepen organizovanosti, veoma sposobnih ljudi, tako da uz naše vatrogasce, spasioce, to su, da kažem ja uslovno, udarne igle sistema zaštite i spasavanja. Ali nisu ni one dovoljne, kad treba na hiljade ljudi i preduzeća, sad svi imamo mesta tu da radimo. To hoću da vas pitam, kakvi su nam kapaciteti u slučaju da se situacija zakomplikuje, posebno u tim delovima Srbije? Pa, veoma respektivni. Mi u Novom Sadu imamo, treba spomenuti, da vam kažem, i redovnu policiju. Evo, ja mogu sasvim slobodno da kažem da je danas mobilisano 150 policajaca iz policijske uprave koji će dobiti određena mesta gde će pomoći na najkritičnijim delovima. Isto vrlo važna dodatna snaga da uz redovan posao kad dođe do vanredne situacije mogu odraditi mnogo toga korisnoga u najugroženijim područjima. Kad već govorimo o gradu i situaciji u Novom Sadu, rekli smo poplave su nas zaobišle, međutim bilo je tog padanja drveća prouzrokovano nevremenom. Koje službe reaguju u tim situacijama? Pomenuli ste da su tu i neka javna preduzeća uklanjala. Da, svakako. Glavni zadatak je gradskog zelenila, to je deo njihove redovne delatnosti, oni su potpuno mobilni, oni su čitavu noć uklanjali. Mi smo aktivirali i oni su sami ponudili se u okviru svoje delatnosti. Nacionalni park Fruška Gora je brojne ekipe angažovao po Fruškoj Gori da uklanja drveće iz nacionalnog parka koje pada po saobraćajnicama, a tu su i naši vatrogasci spasioci na više mesta intervencijali. Bilo je zaista na više mesta padanje drveća, pored ovoga što se spomenuo gore na potezu prema Vencu, bilo je u Bačkoj Palanci, u Bačkom Petrovcu, bilo je u Beče, bilo je ovdje u Novom Sadu, bilo je
na više mjesta u Novom Sadu, međutim to gradsko zelenilo zaista uspješno radi. Ja sam veoma zadovoljan kako oni rade, istakao bi ulogu nekoliko ljudi pored gradonačelnika, gospodina Stojkovića, koji zaista to jako dobro koordinira, imamo neprekidnu vezu, veoma uspješno sarađujemo i upravo to daje rezultat da ne treba da nikakav bude, da bude ne znam, neke panike, nikad nisam bio za to, ni sada, ni u težim situacijama, bilo i težih situacija. Evo, kad već govorimo o tom potezu na sremskoj strani, obavestit ćemo naše gledalce da autobusi za Popovicu zbog odrona na putu i popadalih stabala saobraćaju samo do Mošine Vile, prema posljednim informacijama koje imamo iz gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad. Zbog velikog odrona danas je bio zatvoren i deo puta Novi Sad-Ruma preko Iriškog venca. Saobraćaj se sa tog puta usmerava na druge pravce preko Inđije i Banstola, posljednje su informacije koje imamo. Nastavljamo mi naš razgovor o tome koje opasnosti su donijele poplave. Evo, rekli ste da su svakako kapaciteti koje imamo za respekt. Danas je objavljena vest da smo se obratili vladi Ruske federacije, Evropskoj komisiji, vladi Slovenije sa molbom za upućivanje humanitarne i tehničke pomoći Srbiji za otklanjanje posljedica poplava. Koliko brzo bi oni trebali da reaguju i očekuje li se da će reagovati uopšte? To je pravo pitanje. Prvo bi trebalo, već kad mene pitate, da kažemo da taj srpsko-ruski humanitarni centar sa sedištem u Nišu je profunkcionisao i od njega imamo zaista već u prethodnom periodu više puta, ajde da kažem, veoma dobre koristi. Sad je nedavno uručio jedan broj vozila i druge važne opreme koje će biti podeljena tamo gde ona najviše treba, jer imamo lokalnih samouprava koje zaista veoma loše stoje sa voznim parkom, a to su terenska vozila, naročito za brdsko-planinska područja. Dalje, ovaj srpsko-ruski humanitarni centar dao je pomoć Sloveniji, Hrvatskoj, sada kad su bile one led, kad je više od 30-40% Slovenije bilo bez struje, one su poslali moćne agregate koji su dali određenu pomoć. U slučaju da ovde treba, oni su, da kažem, ko zapeta puška upravo u toj jakoj tehničkoj opremi moćnih agregata, gde sad evo čujemo da je preko 100.000 domaćinstava ostalo bez struje. Verovatno će tu biti upućeni ti agregati da prevežu situaciju, pripomognu, da prespoje dok se ne uspostavi redovan sistem snabdevanja električnom energijom. Nadalje, taj centar će se sve više razvijati i on nije samo namenjen za ovaj deo, nego je namenjen i za ceo region ovde u okruženju, znači Slovenija i Bosna i Srbija i Hrvatska i Bugarska i Albanija i Grčka, znači jako moćan centar i za taj centar su potpisani svi validni dokumenti na međudržavnom nivou i on će igrati veliku ulogu, naravno je pokazao se u prethodnom periodu kad je bio požar, kad su angažavani moćni avioni koji imaju po 40 tona vode nosi i može da po 2 dužna kilometra neutrališe požar ako linijski gasi, aj tako možemo da kažemo, tako da na Tari se pokazao i na drugim mestima, na Staroj planini i tako dalje. Ono što prema prognozi možemo da očekujemo, pada... Izvinjavam se, što se tiče pomoći Slovenije, ovog trenutka sigurno ona će uslediti, jer i mi smo nudili Sloveniji pomoć, naše su ekipe tamo učestvovale, vidjet ćemo u kom obimu, to će javnost uskoro saznati, birat će se gde je najnužnija ta i koja će ekipe stići, ali budite sigurni da će to opet biti vatrogasno spasilečke ili neke slične kao što smo i mi njima slali. Svakako svaka pomoć će nam dobro doći. Ono što prema prognozama možemo da očekujemo, padavine i sutra u jednom dobrom delu dana, što znači da sve ove službe koje smo pominjali ostaju u pripravnosti do kraja nedelje. Apsolutno, ostaju mobilni do kraja. I moraju biti u pripravnosti dok vlada Republike Srbije ne ukine vanrednu situaciju. Vanredna situacija može se, kako sam rekao, uvesti za celu teritoriju Republike Srbije ili za određene dele. Isto se tako može ukinuti i da kaže vanredna situacija se ukida, ali ostaje na snazi. To smo imali u februaru pretprošle godine situaciju kada je vlada također rekla na predlog Republičkog štaba vanredna situacija se ukida, ali se ne ukida u tim opštinama jer postoji još potreba da se angažuju dodatne snage, da se sanira situacija.
Verovatno će ovde biti neki područja kod koji će vanredna situacija nešto duže trajati. Ali da ne prejudiciramo, ja bih volio da što kraće traje. Što se tiče na prostoru AP Vojvodne, ja mislim da će tu biti najpre ukinuta. I još jedno je tu važno pitanje, pošto ja bio jedan od autora zakona o vanrednim situacijama u najužem timu, tako da mnogo mi je to dobro poznato. Jedan od momenata je kada se radi o vanrednoj situaciji, zna se kako se ona uvodi i na čije predloge. Znači, lokalni nivo može da uvede vanrednu situaciju, gradonačelnik na predlog štaba, predsjednik opštine na predlog opštine, za okrug okruzi ne uvode vanrednu situaciju, samo se za deo okruga proglašava, jer nema organa koji proglašava. Za pokrajinu predsjednik vlade Vojvodine na predlog pokrajinskog štaba, a za republiku, za ceo deo teritorije ili za celu republiku, kao što je sad slučaj, ili kao što je bio slučaj u februaru pretprošle godine, vlada Republike Srbije. Evo, mi ćemo napomenuti naše gledalce, večeras u otvorenom ekranu, govorimo o problemima koje su prouzrokovale poplave u Srbiji i o vanrednoj situaciji koja je proglašena u našoj zemlji. Moj gost večeras, načelnik Uprave za vanredne situacije u Novom Sadu i načelnik Okružnog štaba za vanredne situacije, Boško Filipović. Ukoliko imate nekih pitanja, možete i da nam se javite i da se uključite u otvoreni ekran večeras. Broj telefona 021 522 733, možete taj broj i da vidite u donjem uglu ekrana, pa pozovite nas ukoliko imate pitanja, javite se, uključite se, očekujemo vaše pozive. Mi nastavljamo naš razgovor, gospodine Filipoviću. Evo, koje još opasnosti mogu da prouzrokuju poplave? Danas je, imali smo priliku da čujemo da su u pojedinim delovima zemlje se aktivirala i klizišta. Znači, može još dosta toga da nas zadesi i kad prođu poplave. Pa ja moram da kažem, u celini Srbija je inače sa aspekta elementarnih nepogoda i drugih velikih nesreća vrlo ugrožena. I zemljotresi, i poplave, i požari, i klizišta, i odroni, i tako dalje. Tako da to sada se jako detaljno obrađuje u proceni ugroženosti. U ovom trenutku se radi nacionalni plan zaštite i spasavanja i ključni dokument je procena ugroženosti i povredljivosti od elementarnih nepogoda i većih nesreća. I ta procena se mora raditi na nivou lokalne uprave, na nivou gradova, na nivou okruga, na nivou pokrajine, na nivou republike i ona će biti dosta brzo urađena, dobit ćemo izvode, ali sa tom procenom, tim planovima će se definisati svi mjesta. Što se tiče samih klizišta, radi se jedan dokument na nivou Republike Srbije gde su klizišta dobro obrađen, to je stručna materija. U Srbiji ima puno klizišta, vrlo opasni klizišta, a što se tiče naše teritorije, klizišta su glavno vezane, to je normalno za sremsku stranu, imamo jedno veliko klizište koje srećom nije aktivirano u Čereviću i imamo praktično ceo Fruškogorski potez je potencijalno klizište. Dobro da znamo gde su tačke opasnosti, imamo nekog na liniji, telefon zvoni, dobro večer, izvolite, da li se čujemo? Poštovani, izvolite. Želio bih da pozdravim vas i vašeg gosta gospodina Filipovića. Izvolite. Upravo se možemo ga smatrati ambasadorom za ovakve situacije i taj posao koji je poznat u celoj zemlji. Ja bih zamolio samo gospodina Filipovića, ako je moguće, nešto uraditi sa vodama Vojvodine, koje nedovoljno održavaju te kanale i poljoprivreda sada trpi naravno u nižim delovima, izliva se voda, imaju velike površine, ne znam koliko to hektara možda bude, to se odnosi i posebno na Južnobački okrug, da kanali ne primaju vodu i sada je to po njivama razliveno da su ogromne štete. Dobro, razumeli. I mnogo se zahvaljuje gospodinu Filipoviću na pomoći i da je to ambasador naš za taj posao. Ja se vama zahvaljujem na uključenju. Evo, čuli smo i poljoprivrednike naročito pogađaju ovakve nepogode. Šta kažu u vodama Vojvodine? Prvo da se jako zahvalim kolegi, nisam identifikovao da li ga znam, da li ga ne znam, ali nije to ni bitno.
najmanje je važno ko je ambasador, zaista trudim se da ovom poslu budem maksimalni profesionalac, što je verovatno najbitnije. Što se samog pitanja tiče, pitanje je pravo za prostor Vojvodine, ravničarski deo, našu žitnicu, ukoliko se ne održava otvorena kanalska mreža i nije urađen kompletan sistem, onda pojavljuje se ovo što je kolega govorio, a to je da se pojavljuju ti takozvani vodoleži i nemali broj. Vode Vojvodine takođe su tu ključni nosioci, one ne samo što održavaju nasipe na vodama, svim vodama prvog reda, tako da kaže, vode se dele na vode prvog i drugog reda, drugog reda su upravo obujčaste poplave i potoci, a vode prvog reda su ove reke i druge umrežena voda. Ima negde, koliko naši podaci govore, oko 20.000 dužnih kilometara mreže u Vojvodini, da se ona redovno održava. Ne bi bilo ove situacije. Nama Vodovodne kažu da je uglavnom finansijski tu efekat u pitanju, nedostatak sredstava, ali imamo i naznaka dobrog obećanja uz pomoć Republike i vlade autonomne pokrajine, nadležnih organa i ministarstva za poljoprivredu, da će se prioritet na prostoru Vojvodine, da se sve više počev od kanala sredi i da se ta otvorena mreža što bolje reguliše, da može da prikupi sve ove atmosferske vode. Ne daj Bože kad se povežu vode koje idu sa rumunskog pravca u Tisu i ove druge koje idu, onda se tu dva problema stvaraju. Stvore se visok nivo podzemnih voda, pa još ove atmosferske vode, pa se one spoje i onda se velike poljoprivredne površine moraju preoravati po dva, tri puta. Evo izgleda, kako kažu u delovima Republike Srbije, da će biti treće preoravanje, to je nažalost nužno zlo. Znači, kolega je potpuno u pravu, sa punim pravom je ovo pitanje postavljeno i zato je nadležnost nadležnih organa za poljoprivredu i izvršnih organa, kao što su svi organi lokalne samouprave, svako svoje nadležnosti, ali najviše je ovi koji su na nivou pokrajine Republike. Ja ću samo podsjetiti naše gledalce još jednom da su linije otvorene 021-522-733, ovo je otvoreni ekran, večeras govorimo o problemima koje su izazvale poplave, očekujemo vaše pozive, uključite se. Moj gost večeras, načelnik Uprave za vanredne situacije u Novom Sadu i načelnik Okružnog štaba za vanredne situacije, Boško Pilipović. Evo, gospodine Pilipoviću, posledica će biti, osim klizišta, osim štete za poljoprivrednike, preoravanja zemljišta, šta još možemo da očekujemo kao posledica svega ovoga što nas je zadesilo? U Srbiji će verovatno biti, to jest južnije će biti verovatno veće posledice, kod nas da, nešto manje. Da vam kažem, ja rekoh da je Srbija, ne samo Srbija, nego i zemlja u okruženju, relativno zaista visoko rizično područje s aspekta elementarnih nepogoda. Posle prolaska ovoga mi možemo imati, to sad se radi o ekstremima, da li su baš tako drastične klimatske promjene da to prouzrokuju, to već stručnjaci govore iz oblasti meteorologije, klimatologije i geologije i tako dalje, ali moram da kažem da zaista se pojavljuju ekstremi, ili su velike mećave, ili su velike poplave, ili su veliki požari, ili su velike suše. Ta četiri ekstrema se ciklično smenjuju. Mi možemo lako doživjeti do narednih par meseci, bude sušni period, pa da ovo sve što izbuja posle ovih vlaga, kiša i tako dalje, da lako uvene i da opet imamo smanjene prinose u pšenici i tako dalje. Ali to neka bude posao stručnjaka iz oblasti poljoprivrede. Drugo, što se tiče požara, uvek ih ima. Mi zaista i u okrugu i na nivou Republike ima više od 50.000 požara i događaja gde strogo naša služba interveniše. Što se tiče Južne Bačke, mi smo imali najekstremniji broj 2012. godine, kad je bilo 3438 događaja, od čega 2676 požara. Prošle godine je bilo nešto manje, bilo 2162 događaja, od čega 1766 požara. U gradu je uvek toga između 50% i 60%, tako da ne možemo od te situacije pobeći, a do ovoga trenutka mi imamo negde oko 900 intervencija, tako da polako ćemo mi verovatno prevazići broj iz prošle godine ako ova tendencija ostane, ali nikad ne treba. Činimo sve napore da se kroz preventivni rad, sve je u preventivi,
svo zakonodavstvo, sve naša delatnost mora biti u preventivi. U preventivi su kad radimo kanalsku mrežu, pa kad dođe do ovakvih situacija, znači to što smo odradili smanjit ćemo posljedice. Preventiva je kad u požarima poštujemo zakone i da svako nauči šta treba da uradi u okviru svoje delatnosti, onda neće biti ovoliki broj požara i šteta. Tu su ogromne štete. Imamo li mi dobre preventivne mere? Nekako se uvijek o toj prevenciji govori, ali kad se radi tamo kad dođe da... Imamo predviđene, samo treba malo da menjamo svih nas. To znači da sada smo, moram da kažem, sektor je uradio u saradnji sa OEPS-om jedan dobar potrebljiv priručnik za porodični priručnik za ponašanje u vanrednim situacijama, da je upravo tu govori se o preventivama, ima nekih 17 izbora vezano za požare, za poplave, za tehničko-tehnološke nesreće, za hemijske udese, za ubojna sredstva, za opasne materije, za sve druge rizike koji mogu da se zadese. To je uredno propisano i kroz određene ilustracije dat je minimum informacija preventivnog karaktera šta da se uradi da ne dođe do nesreće. Evo, na primjer, na Uskrs jedna je baka od 81 godinu je nije znala za preventivu, zaboravila je na peći nešto i došlo je da je požara i tamo je devet bilo osoba, troje dece smo spasili, brza intervencija bila, ali je tri stana izgorelo. Da je ona znala šta je preventiva, da ne ode kod komšinice, nego da odradi ono što je minimalna obaveza vlasnika koji rukuje u svom stanu, tako dalje, do toga ne bi došlo. Ali najčešće je ljudski faktor u pitanju, što znači intenzivan rad na preventivi. Evo, upravo sada ćemo i savjetovati naše gledalce, s obzirom na to da smo na samom kraju emisije. Jeste da je vanredna situacija, ali ljudi imaju svoje obaveze, šta ako se neko sprema na put, posebno ukoliko kreće dole prema jugu, šta treba da ponese sa sobom, koje informacije su mu potrebne, šta posebno da se obrati pažnja? Pa ja bih prvo iskoristio ovo što je vlada preporučila i republički štab i naše službe. Prvo u ovoj situaciji kad se proglasi vanredna situacija, ugrožena područje, ne treba kretati ukoliko nije preka potreba. Preka potreba se podrazumeva šta je. Ali ako ide da se dobro pripremi, da ako je moguće ne koristi sopstveno vozilo jer je rizično, da će ostati negde na putu. Nigde neće unapred se znati gde može da ima prepreka pa da se zaguši pa mu treba dodatna pomoć da izvučemo i njega vozilo kao što se desilo sad za vreme Mećave, pa je zbog ne preduzete preventivne mere da se obustavi saobraćaj. Upravo se dogodilo ono dogodilo gde smo mi 60 sati spasavali ljude i vozila i to. Više stotina ljudi i više stotina vozila na potez od Subotice sve tu do petlje kod Ciriga. To znači da se pridržavaju strogo uputstava nadležnih organa, štabova i tako dalje. To je osnovno u ovim situacijama. Držati se stručnih preporuka organa i poštovati to. Gospodine Filipoviću, hvala vam što ste izdvojili dragoceno vreme u ovoj vanrednoj situaciji, što ste večeras bili gost u otvorenom ekranu. Hvala, mobilno je do kraja, mi ćemo izdržati i ovo će proći. Nadam se da neće još dugo potrajati. Neće, nadam se, treba biti optimista. Vama, poštovani gledaoci, još jedna napomena, sve probleme u vezi sa poplavama možete da prijavite na broj telefona 1985 ili 021-480-7913. Ako, dakle, ima nekih problema, na te brojeve možete da prijavite. Zahvaljujem se što ste gledali večerašnje izdanje emisije Otvoreni ekran. Preporučujem da i ostatak večeri provedete uz program televizije Kanal 9. Vidimo se iduće nedelje. Laku noć i prijatno.